završen treninga futbolera Mornara u oči meča u četvrtak veče od 20 sati na velelepnom stadionu Dubovnica u Leskovcu. Drugo kolo, prvi meč, Lige konferencija, Radnički 1-2-3 Mornara. Zoran Budašković, strateg Parana, evo, došli upravo je završen trening, je li sve zamišljeno i odrađeno i kako si ti zadovoljan sa ovim ukupnim dakle, trenažnim procesom od ponedjeljka veče pa do evo večeras? Pa potpuno sam zadovoljan, sve ostvareno smo zacrtali. Prvo bi se zahvalio na toploj dobrodošlici domaćinu. Što se tiče treninga, sve proteklo u najboljem redu, svi smo zdravi za sutra. Nadamo se jednom dobrom meču, da ćemo pružiti naš maksimum i probati da izborimo dobar rezultat pred revanš za 6 dana u Podgorici. Dobar rezultat, sve osim poraza, tako? Pa jest, mi bilo koji rezultat da napravimo osim poraza je uspjeh. Znamo da nas čeka, da sutra se ne rješava sve, da nas čeka drugi 90 minuta. Probat ćemo da igramo našu igru, naš pristup, nećemo se mnogo mijenjati u načinu igre. Futbal nekad donese nepredviđene stvari, ali kakve su nam zamisli, sigurno da ćemo probati da damo gol i igramo na pedačku. Osim Dugljevića, Simon si konkurišao tako za tim? Jeste, svi smo spremni za sutrašnju utakmicu, samo Dugljević nema pravo, ima parne kartone, sigurno će faliti, ali naćemo igrača koji će adekvatno odgovoriti sutrašnjem meču. Mornar će igrati, jel tako, kao i što obično igra u domaćem šampionatu, a i ove evropske utakmice? Pa sigurno, ja opet kažem, nećemo da mijenjamo pristup, mi smo sve naše snove ostvarili, mi smo napravili istoriju samim plasmanom, već kad smo prošli u drugo kolo kvalifikacija Dinamo, tek onda bi zaokružili istoriju, sve što napravimo preko toga bilo bi čudo, ali opet kažem, probat ćemo, iako su oni favoriti, imat ćemo, ja mislim, dosta šansi mi da pokažemo šta imamo u sutrašnjem meču. Srećno. Hvala puno.